Važi mišljenje da ne postoji zdravstvena tegoba koju ova biljka, a naravno i njeno ulje, ne može da reši. A to se odnosi kako na psihičke, tako i na fizičke tegobe. Dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Predstavljamo vam lekovitost kantarionovog ulja, to jest macerata. Pre skoro dva meseca snimali smo video o načinu pripreme, a sada ćete čuti nešto, dakle, o lekovitosti. Kantarionovim uljem mažu se kraste, osipi, lice, telo, ali i hemoroidi. Masiraju se bolni udovi, tretiraju rane, opekotine i vene. Žene kod hroničnih upalnih procesa genitalnih organa ostavljaju celi tampon da upija ulje otprilike 15 do 20 minuta i uobičajeno se primenjuje. Menja se 3 puta dnevno, uvek sveže natopljen kroz duži period. Na ovaj način uspešno se tretiraju gljivična, pa čak i bakteriološka i neka virusna oboljenja. A pomaže i kod emotivnih problema vezanih uz genitalne organe. A kantarionovo ulje ipak je od davnina najpoznatije po tome kao ulje koje se nanosi na sve rane. Takođe se koristi i kod opekotina prvog stepena, kod upale jajnika, zatim proširenih vena, čireva, ožiljaka, strija, akni, reume i gihta, upale mišića i živaca. Odlično je i za sprečavanje rana kod bolesnika koji stalno leže. Odličan je izbor za masažu radi povoljnog delovanja na cirkulaciju. Delotvorno je i kod išijasa, neuralgija i lumbaga, a mogu ga koristiti i trudnice protiv strija. A mogu se kantarionovim uljem i lečiti kućni ljubimci. Ovo je samo deo lekovitosti kantarionovog ulja, jer kada bismo sve pričali, ovaj video bi trajao veoma dugo. Do sledećeg videa, pozdravljaju vas i vole Plodovi prirode.